Dobar dan, gospodine Predraže. Evo, naravno, priđe se novi kraj nedelje, nova nedelja, nova sreća ili nova priča, sad ne znam da li je. Uglavnom, pobedili smo, kako neki najavljuju, drugi kažu bitka je tek počela, treći kažu nije još ni krenulo, ovo je samo predigra. Ono što je strašno, to je da postoje neke indicije da će se vršiti iskopavanja na Mačkovom kamenu, negde oko Tekeriša, znači sva ona junačka mesta gde leže grobovi besmrtnih junaka i heroja koji su branili ovu zemlju u Prvom ratu. I ako se to desi, ako je to istina, znači ne kažem da je istina, ali se šuška se, ako se to desi, to je onda nešto, ja ne mogu da kažem, stvarno grozomorno, recimo, ja nemam neki drugi termin onako za... Pa ja bi voleo da ti kažem neke podatke do koje sam ajde došao gledajući vesti i čitajući, pa bi voleo stvarno iskreno da, pošto je meni ja obično mi je, da se ne hvalim, su mi neke situacije jasne koje se dešavaju, a moram da priznam da ovog puta imam neku, voleo bi nekog da pitam kao tebe šta se dešava. Prvo, danas mi je bila u masi vesti koju sam pročitao najzanimljivija ta, koja na prvi pogled nema veze sa ovim, a u stvari ima, da je, da danas je ta stigla vest da je vrednost američke kompanije Apple procenjena na 3000 milijardi dolara, 3 trilijona dolara, i to je vrednost, ovako da bude jasnije, ovog BDP-a nemačkog za godinu dana. Ili ti, ako Srbija prema zvaničnim podacima ima BDP, ja mislim 52 milijarde evra, znači vrednost jedne kompanije američke Apple je kao 60 bruto nacionalnih dohodaka Srbije. S druge strane, kad gledam, onda sam se ja zainteresovao da vidim koliko bre vrede te kompanije, pa sam otišao onako da vidim prvo Samsung, na primjer, kao kompaniju, koja je 20, ja mislim, osma na svetu. Samsung, najveća kompanija Južne Koreje, ima 400.000 zaposlenih, vredi 250 milijardi dolara, a godišnje zaradi 50 milijardi dolara, znači mnogo je produktivnija i mnogo više zaradi nego cela Srbija od Vranja do Subotice, od Valjeva do, ne znam, Negotina. Jedna kompanija. Onda idemo dalje. Ova kompanija koja je nama jako bitna i sad značajna, Rio Tinto, je 117. po veličini na svetu. Ona je čak u Australiji nije najveća rudarska kompanija. BHT je najveća, oni su druga. Oni imaju nekih oko, oni vrede oko 40 milijardi dolara, a profit godišnji im je 10. Što je neverovatno, pazi, za naše uslove, apsolutno neverovatno. Čak taj Rio Tinto, koji je, nije čak ni među prvi 100 kompanija. E sad s tim ja povezujem priču koja je bila pre jedno godinu dana, da su u Belgiji doneli neki zakon koji je sad povećao poreze koje trebaju da plaćaju državi u Belgiji multinacionalne kompanije. Pa se onda premijer izvinuo tim nacionalnim kompanijama, izvinio se onako koliko je god mogao i rekao je da se izvinjava zbog toga, ali da će onda proba na neki drugi način da im to nadoknati. I onda ti je tu vrlo jasno, tu nema dileme, to su mnogi ljudi pametniji i od mene daleko rekli, da u današnjem svetu da su neke kompanije ili mnoge kompanije jače od država. A ako računamo Srbiju ipak kao državu, možeš da zamisliš koliko su te kompanije jače od Srbije jadne, ako od njih strepe mnogo ozbiljnije i bogatije države. Ja se sećam opet, ajde, ko o čemu u Australiji, kada je u Australiju dolazio u posetu Bill Gates.
Bill Gates, znači šta je on, on je biznismen američki, dolazi u posetu. Celokupna vlada, premijer, su onako stali i postrojili se samo što nisu se poklonili do zemlje. I on je tamo imao ozbiljniji doček nego bilo koji političar. I onda shvataš koliko su stravično jake te multinacionalne kompanije, one vode ovu planetu, ja tako gledam. I onda se mi pitamo, Rio Tinto, ja mislim, ti, koliko veše, ja mislim da je čak više od 100 godina star, ima tolike pare, toliko je snažna kompanija i sad se ja pitam da li sada Ćuta ili ne znam ko može ove da zaustavi, ili Vučić ili bilo ko. Druga stvar, ja sam dugo živeo na tom zapadu, oni su bogati, ali ono čuvena stvar, to si valjda i ti u životu imao to iskustvo, to ja verujem u to, da oni koji imaju što god imaju više para, to su teži na pare, da tako objasnim. I oni koji imaju milijarde, oni se bore krvnički za svaki svoj milion dolara. I oni da napuste ovo što su uložili, pa da odu, to bi meni bilo, moram ti da ti kažem, jedno ogromno iznenađenje, neviđeno. Tako da ja s te strane sam neki pesimista. S druge strane, mene čudi, ovo sad sve pričam da tebe pitam pa da mi objasniš, mene čudi, mi smo imali, ako nam nije kratko pamćenje, one demonstracije jedan od u 5 miliona, pa posle je bilo ona žuta patka gde je 34.000 ljudi po mesec dana tu demonstriralo, gde Vučić nije uopšte reagovao. Sad pazi, posle dva izlaska na ulici koji su bili čak mnogo manji od onih ranije, odjednom pojavljuje se tri puta vanredno na televiziji, tera skupštinu da menjaju zakone, odakle sad ta odjednom promena. Znači, ja mislim, ili je video, kazat ću ti moje mišljenje, ali tu ima dve mogućnosti. Ili je on uvideo da mu ovo uništava rejting, a on ima samo jednom cilj u životu i samo jednu želju da ostane na vlasti, on drugih ciljeva nema. Ili mu je, znaš kako on često kaže, zamolio sam premijerku, pa da uradi nešto, zamolio sam ove kao u skupštini da vrate zakon, možda i njega neko zamolio, razumeš, iz inostranstva, molim te Vučiću, ovo stišaj, pa ćemo onda kasnije, kad ovo stišaš, da to uradimo, sad je malo gužno. E sad, da ti ja kažem, moje, ne mogu da stvarno da pravim neka ispitivanja, pa da budem prepotentan da kažem šta misli narod, kao čuveno Vučevićevo zna narod, razumeš? Ne, ja ne verujem da nešto narod zna i ne znam šta narod misli, ali mogu da ti kažem kako se ja osjećam. Ja sam, na primjer, čovjek koji ima 60 i neku godinu i ja mislim da je to tipično za mnoge druge ljude, a kad sam bio mlad, jurio sam da se ne hvalim time ili da se, čime se lud hvali, jel tako? Pametan se stidi, ja sam bio 9. marta jurion bre na one vodene topove, naguto se Suzavca. Ja bio sam da kažeš jurio sam ženski ili tako nešto. Pa dobro, nije to jurio za Vukom. Ali gledaj, ali u to vreme i onda, ali što bi rekao veliki Jovan Dučić, za mladog čoveka je svaka vlast diktatorska. Međutim, pošto sad više nisam mlad, ja sam se sad promenio i da ti pravo kažem, teško da bi mene nešto natrelo sad na demonstracije. Da sutra Vučić kaže da ga proglase za doživnog tog predsjednika, što smo već imali ranije slučaj, jel tako, ja ne bi išao da demonstriram da neko zove. Da sad uvate policije ovdje da šeta po ulici i da svako gledi mi timiše i da svi moramo da smo članovi SNS, šta ćeš, učlanio bi se u taj SNS ako se mora. Međutim, ono jedino što bi mene sad nateralo da odem i da u ovim godinama krenem na onog policajca da mi razbije glavu, to je da sada neko kaže sutra će da vam puštamo otrove, da se potrujete u gradu.
Pa ja bih rekao, stani čoveče, pa ne možete da nastrujete. I sada, ja mislim da veliki broj ljudi smatraju da je, da mi smo, što ti kažeš, trpeljiv narod, jako trpeljiv, čak previše, i te lestvice su nam mnogo visoko i te crvene linije su nam, kako bi rekao, mnogo fleksibilne, ali ovo, da ti najlepši, ajde da ne preteram, ja sam svuda išao po Srbiji, ne mogu kažem da je najlepši kraj, ali onaj u Zrinu je stvarno prelep, onako tu je Drina, tu su one zatalasane divne ovaj površine sa plodnim planinama i sa onim šumama i tako dalje, to je stvarno jedan prelepi deo ovaj Srbije, i onda pogledaš slike šta su ovi Rio Tinto uradili tamo gde su prošli, da vidiš ono kao sa meseca one predele. I sada jasno je svakom ko ima malo pameti da će da nas uništi ako dođe totalno. I zato ja razumem ono, na primjer, gledam Svetlanu Bojković ili nekog drugog koji ide onako i vidi se od srca, nema tu stvarno nikakvih ni političkih ambicija, kao što imamo onih govnara koji bi sad da se uvuče tamo u parlament, da se ogrede za neku poslaničku platu i tako dalje, ali tu ima preliki. Da, daleko bilo. Ali pazi, imaš stvarno, ja prepoznaješ ih, nismo od juče. Imaš ovih iskreno ljudi koji smatraju da za ovo stvarno, kako bi rekao, vredi život dati. Znaš, jer kad razmišljaš kad treba život dati, pa život treba dati za zemlju, za budućnost dece. To je nešto što čovjek treba da se žrtvuje, ne za druge stvari. Ali ovo nam je stvarno, pazi, biti ili ne biti. Biti ili ne biti. Ne znam da li si ti vidio one slike. Ovaj Rio Tinto je, vodi se kao australijska kompanija, u stvari multinacionalna, ko znači američka, engleska, ali opet je registrovana u Australiji pa se vodi kao australijska. U Australiji odakle su oni, oni su krajnje nepopularni. I tamo je u Australiji, u njihovoj centrali, ti si im ovih ljudi mladih i ovih zelenih koji su donosili vesti šta su uradili onoj Papua Novoj Gvineji, pazi, ono je strašno. Oni su uništili šta god su mogli da unište i to su uništili za vek, to ne može da se popravi. I onda sa pravom čovjek stvarno da se zabrine. Ali opet kad govorim ono što sam rekao na početku, ovi su jaki ko zemlja, što bi se rekli ovde, šta će od toga da bude, ajde reci ti meni, ajde. Šta predviđaš? Ja kad bi znao šta će da bude, ja bi igrao loto za početak, tako da ali pošto ne znam baš to, pa ovako stoje stvari. Vi ste na Inotinfo portalu među prvima objavili da je maršal Bretvica došao u Srbiju i mi smo posle čak i prošle nedelje imali priču jednu kratku o tome. Ono što je jako zanimljivo, to je da je definitivno su ovde velike sile sada ratuju u ovom trenutku jednu vrstu hladnog rata koje je kakvog na ulicama Srbije. Da ne licitiramo koje su, ali skoro da je izvesno da su u ovom slučaju u igri Englezi, Amerikanci, Kinezi i Rusi. I još par ovih sitne temboranije, ali baš bukvalno najjači igrači su sad trenutno se ovde zezaju i to je sigurno jedan od razloga zašto je Predkice došao, jer šuškalo se da su onaj prvi proces u stvari smestila naše braća iz Rusije, ali kažem opet, to je sve na nivou neke priče, najverovatnije da je tako, da je zato ovaj došao da bi preuzeo celu tu priču, da, jer polako im klizi im kontrolu na nekim delovima ovog prostora. To je jedno. Da li jeste ili nije, ajde pokazat će vreme, ali to su suviše komplikovane igre da bi mogla da se objasne da tako kažem, u tri reči, a još komplikovanije za nas dvojicu zato što nemamo sve podatke i onda sve na nivou špekulacije, evo kao što sada sam rekao, neko mi je rekao, pa sad ono, eto, prepričavam ono što neki ljudi koji se razumeju pričaju to. Ono što je izvesno sasvim, to je da jeste istina da je Srbija ima ogroman ekološki problem. Istina je da je naša premijerka pre 2-3 godine išla i dogovarala i pregovarala, čini mi se, u Londonu sa Rio Tintom, znači, mislim, oni su to spremaju već duže vreme da dođu.
Ono što se svi mi slažemo u tome da ovaj ološ na vlasti, oni prosto rade sve da unište Srbiju. Oni ne, ta priča o dobrobiti Srbije, to je čista budalaština, znači oni su tu da je unište. Ono što njima ide u korist, to je da ovi drugi su još i gori, ako dođu i kada dođu na vlast, oni će biti još i gori, jer su još gladni, žedni i tako dalje. I opet će najverovatnije onaj ološ koji je bio i kod Đinđića, pa je posle preleto i na kraju završio, svi oni završili kod Vučića, opet će oni napustiti njega, pa preletiti na neku drugu stranu i opet će ista ekipa biti. Ono što se sada radi, to je da se taj Ćuta koji je, pa mislim, jedan vrlo zanimljiv lik, ajde sada da ja od početka govorim da je on prosto tu ubačen, da je on je američki igrač, on ima neku svoju ulogu u celoj toj priči, a uloga je da bi se vršile neke promene, jednostavno potrebno ubaciti još neke kvazi patriotske, tako kažemo, ekipe, jedna od njih je taja Ćutina ekipa i to je njegov ulog, on tu neku veću ulogu nema, znači ne treba očekivati od njega da će da napravi nešto, Bog zna šta, jer neće, on prosto nije plaćen, nije instruisan, nije operativan za to. Ono što je zanimljivo bilo to je napad na ovog malog Savu, ili Sava, ili već kako ga zovu, sad nikako da provalimo kako se taj momak zove, čovjek zapravo 40 godina, vidim Boga mi da ga šamaraju sa svih strana. Znači tu inicijativu kreni promeni, prvo su ih pegali zbog onog Rockefellera, sada ne budi da ih ja branim, jer mi nije namera nikog tu da branim, jer moram da priznam da ni u jednoj od tih igrača nemam neko pretredno lepo mišljenje. Ali nažalost situacija je takva da je neprijatelj mnogo gori, tako da mislim da je bolje igrati da se ujedinimo i da zajedno se borimo protiv neprijatelja. Vrlo je zanimljivo da su njih napadali, ali da se mi ne lažemo, ta Rockefeller fondacija je toliko duboko u našem društvu, znači unazad zadnjih 100 godina, tako da prosto ne bi mogli da nabrojimo apsolutno skoro pa ni jednu organizaciju koja postoji da nije dobila određenu trutku donacije Rockefeller fondacije ili neke od ćerkinih fondacija, te fondacije, tako da ta optužba apsolutno ne znači ništa. Jer i oni koji ih optužuju su dobili mnogo više, znači ako je vlast to pustila, imamo dogovore predsjednika Vučića sa Sorošem lično, mislim, tako da je to glupa priča. Da sad probamo da rezimiram, ajde. A to je da zapravo većina ljudi, slažem se potpuno sa konstatacijom da je ono što ja govorim već duže vreme, ti to znaš, zajedno smo neke emisije radili, jednostavno svi dišemo isti vazduh, svi pijemo istu vodu. Bez obzira koje smo političke, verske ili bilo koje druge orientacije. Ovo je pitanje svih nas. Ne postoji ekonomsko opravdanje da se ulazi u taj posao. Zarada od te rudne rente je toliko mala da je ona tri puta manja nego zarada od poljoprivrede na tom prostoru. Međutim, kao što sam rekao, znači mora se uništiti Srbija, mora se jednostavno Srbi i pravoslavlje moraju se satreti. To je neka agenda, znači ne bilo koje pravoslavlje, nego ono, zaista ono svetosavlje koje čini mi se da smo zaboravili zapravo šta je. Ne ovo što nam lupetaju iz puno svim usta Svetoga Save, Sveti Save je bio princ ratnik, Sveti Save nije bio neki njanjator koji okreće obraz i tako dalje, on se vrlo snažno, odlučno borio za ono u šta veruje i naravno pobeđivao. I to je svetosavlje, znači borba u ono što veruješ, borba u pravdu, borba za istinu, borba za taj viši cilj jednostavno u kome ne želiš da se žrtvuješ i ne želiš da se i uniziš ako treba, kao što je Sveti Sava princ na kolenima išao po Svetoj Gori. Da vidimo šta će biti. Problem cele priče je u tome što oni proglašavaju pobedu, ta dva neka besmislena, nisu besmislena, samo dva uslova. Ali stalno se zaboravlja jedna stvar. Narod je siromašan. Čak i ovo zlatno vreme, u zlatne zemlje u kojoj živimo, i ograničava nam se sloboda kretanja. Ograničava nam se sloboda mišljenja, govora. Evo gledamo, Bosanci su imali, naše komšije, svaka čast, puno pozdrava, potrudit ćemo se da nabavimo nekog od ljudi koji su radili na toj operaciji, oni su jednostavno uspeli da obore potpuno COVID pasoše, da obore sve te budalaštine u njihovoj zemlji. Znači svaka vam čast, ljudi,
borite se i vi ste sad u ovom trenutku svetlo na Balkanu koje svi treba da sledimo. Znači, mnogo problema mi imamo u ovom trenutku, a svedena su samo na dva, referendum i eksproprijaciju. I to je ono što je opasno. I niko od njih, ne znam da li se to primetio, apsolutno niko od njih ne spominje ovo, borbu za slobodu. Sloboda je ta za koju su Srbi ginuli i za koju jedino vredi ginuti. Ovo što mi živimo u posljednje vreme nije život, ovo je poniženje i teren da budemo još više poniženi. Ako zbog toga nismo spremni, kao naši preci, da stanemo na branik otadžbine i da branimo slobodu i pravo na život i pravo na slobodu i mišljenje, ne zaboravite, u Srbiji je robstvo ukinuto 1190. godine. Ukinuti su robovi. Za vreme Miloša, svaki rob koji stane na tlo Srbije smatra se slobodnim čovekom. Srbija je uvijek bila zemlja slobodnih ljudi. Znači, sloboda. Ovi svi prevaranti ne govore o tome. Govore su o nekakvu pobjedu nad Vučićem. Kako pobjedu nad Vučićem? Mislim, ko može da veruje Vučiću? O čemu mi pričamo? Kao da on ne može da vrati zakonu proceduru u Skupštini, Skupština izdvoji i on onda mora kako se zove da kaže, eto pa to je glas naroda, Skupština je kako se zove odredila i on to usvoja. Znači nije tačno da kako se zove da ovaj nije tačno da je završeno. Nije završeno dok se ne zborimo za slobodu, dok se oni ne oteraju odavde, dok im se ne zabrani. Ako je tačno ovo što smo rekli na početku, o čemu se šuška, da im je data dozvola za istraživanje, znači oni idu dalje. Ljudi, da li ste svesni? Mi smo spremni da idemo da iskopavamo grobove naših predaka, grobove heroja. To je ta zemlja, tu nema jednog milimetra koji nije okupan srpskom krvlju, krvlju naših predaka. Svi u kafani kad se zapijemo, pevamo, ne znam, marš na Drinu, ne znam ovo ono. To je, taj marš na Drinu je posvećen tim herojima Topličkog gvozdenog puka ovoj ubici na Cerdu i njihovom pukovniku ih je predvodio. Znači, da li ćemo braniti se pevajući u kafani, što iz onog kultnog filma kad Kurstula kaže ura, ura u kafani, da li ćemo se braniti samo u kafani i srbovati na četu, na ne znam, Twitteru, na Viberu i tako dalje? Ovo je borba za slobodu. Ljudi, budite svesni, ovo je odsudna borba. Znači, te priče, ja gledam sada mnogo, mnogo i naših kolega i mnogo su uzdržani, naravno, zato što većina njih je instruisana od određenih institucija, što iz zemlje, što iz inostranstva. Znači, prosto, opet kažem, nemam ja visoko mišljenje, nemam dobro mišljenje ni od jednom od ovih deklarisanih aktera. Ali oni su potpuno nebitni. Postoji nešto što rađa, za sada još uvijek stidljivo, to je to neka narodna inicijativa. Znači, to je narod koji se organizuje. Narod koji se organizuje u preko 30 gradova i mesta u Srbiji. Zato, evo da ti govorim odmah, zato ona patkica nije prošla. Jer ona bila potpuno vezana za jedan region, jedan uzak region, jedan uzak deo grada. A ovo je nešto što pogleda celo Srbije. Mi sad imamo proteste u preko 30 gradova i mesta u Srbiji. Mi imamo proteste u malim mestima. Znači, mi imamo bukvalno blokadu Srbije o kojoj se ne zna. Znači, stižu nam informacije iz raznih mesta gde se policija suru obračunava sa tim ljudima, ali i gde blokade, gde se ljudi snalaze, prelaze ulicu, tako dalje. Znači, ako zaista ja ne verujem u samo organizovanje naroda, ali u svakom slučaju dobro je da narod ima volju da se trgnu, da želi da se bori upravo ono što si ti rekao za čist vazduh, za našu decu, za budućnost naše dece, sad stvarno se borimo za našu decu. Dosta je bilo, dali smo im izborima, pustili smo ih da kradu, to je bilo za njihovo dosta im je, a sad malo da radimo za našu decu. Eto, to je to, ako sam delimično govorio, ako sam nešto izostavio, opet kažem, jako je teško dati to precizno, to je dosta je tu upetljano, dosta velikih korporacija, slažemo se, je u igri. E da, slažem se da velike korporacije ne odlaze milom. Velike korporacije, kao što su im pokazali, mislim da je to bilo baš u toj Papui ili u drugoj nekoj zemlji, odlaze prosto jednostavno oružjem, znači oni su sila i oni znaju jezik sila.
I to je vrlo prosto ih oterati, znači pokažu im se zubi, pokažu im se sile i oni će dođu. Jer oni prosto matematički ne mogu da izraz, njima se ne isplati da imaju određene gubitke. Znači mogu da tolerišu određeni procenat, a preko toga ne. I zato je u suštini vrlo lako i pošteno razgovarati na tom nivou, to je prosto ti znaš na čemu si, sa njima nema pregovora, znači ima samo sila i sve u redu. Znači, samo treba ih držati i istrajati u procesima, treba pravesti celu zemlju, treba jednostavno Srbija da stane i kako se zove da svi zajedno kažemo ne samo Rio Tinto, nego svi trovači marš iz Srbije. Iz ovog što si sve rekao, ja bih samo izvukao jedan deo da pojačam, a to je da si pomenuo Srpsku crkvu i Svetog Savu. I sada da ja sad tu nešto dodam, znači uvek je još od Svetog Save se uvek postavilo to pitanje koje je, treba da bude odnos između vlasti ranije kraljeva, a sada ovih predsjednika ili režima i crkve. I o tome je pisao i Sveti Nikolaj Žički i Ohridski i uglavnom se došlo do toga i to je najnormalnije da crkva ne treba da se meša u politiku, niti političari trebaju da se mešaju u sad, ne znam, crkvu, nažalost, što apsolutno se ne ostvaruje. I šta onda crkva, šta bi trebalo da bude zadatak crkve, da znači osim toga što će samo sebe da sređuje i kako će da radi, da bude ono što je pomenuo si što je radio Sveti Sava, a to je da štiti interese naroda, nacionalne interese, interese nacionalnog bića. I mora se priznati da tu crkvu treba pohvaliti kada je došao ovaj problem Kosovo, znači Kosovo nije politički problem, Kosovo je jedan nacionalni ozbiljan problem i tu je crkva bar obično reagovala da je u svim saopštenjima do sada koji su bili jasno, čvrsto na tom stavu da je Kosovo do Srbije. Međutim, sada se postavlja pitanje, ovde je čak bio, da kažem, ne poziv, nego vapaj naroda sadašnjem patrijarhu, aktualnom Porfiriju, da zaustavi ovaj Rio Tinto i pre toga je, ako se sećaš, bila je ona hidrocentrala gde su je pravili pa je potopljena neka crkva što je crkva ladno se pristala i sad crkva evidentno potpuno pristaje na ovo trovanje Srbije jer je patrijarh izjavio zamisli da to sad nije u nadležnosti kao crkve i crkva ne treba time da se bavi. Kako ne treba da se bavi ako nam je neko stego vrat i davi nas da sad crkva ne reaguje. I nažalost mi smo, što bi rekao pokojni Tito, sve je to sraću na to, zato što ja, izvinim, to je moje mišljenje, da je ovaj Porfirije pripreman već 10 godina, pripreman, školovan da dođe u određeno vreme i da svoj posao obavi. I mi imamo jednu strašnu situaciju da crkva nije na strani naroda, a uvek kažemo da je crkva bila na strani naroda od Svetog Save preko turskog robstva pa i preko ratova i ne znam Golgota koje smo imali. Ipak je crkva bila u ogromnom broju slučajeva na strani naroda, možda u nekom slučaju ajde i nije, ali ne mogu da se setim. I sada imamo po prvi put slučaj da patrijarh ladno odbija taj vapaj naroda koji mu traži pomoć. E sad uzmi da to nije tako, da nije ovaj patrijarh koga imamo namešten od nekle i da ne sluša šta mu drugi govore, nego da je neki kakav bi trebao da bude, kakvi su bili oni koji su živote izgubili zbog toga i trovani, pa da stane na čelo te svoje crkve i da kaže ne može. I da krene sa svojim, da skupi one sve svoje vladike i sve svoje popove i da se okupe oko hrama i da krenu i da kažu ne možete, ne možete, ne možete. Međutim, on to neće da uradi. Neće da uradi. Ajde li sad malo da ozbiljimo. Ja razumem da većina ljudi misli što su patrijarhi i tako dalje. Ali ljudi, morate jednostavno shvatiti, to zaista nije ingerencija patrijarha.
ovaj nivo sad u ovom trenutku, znači pobuna da li će biti, da li neće biti, znači sad u ovom trenutku to zaista nije njegova ingerencija. I prozivati njega sad u ovom trenutku zbog toga mislim da nije primjereno, zato što ja znam... Pa dobro, ali pazi... Svidjeti, objektivno, znači ovo je sad mešanje, drugo je pitanje Kosova, to je nešto drugo, to je zaista... Pa dobro, ne slažem se s tobom, sad ćemo se poslađemo, ali gledaj ti slučaj Đokovića, na primer. Đoković koji je čak, ako ćemo tačno, za mene, što se tiče njegovih izjava, za mene razočaravajuće bio na ovoj strani na kojoj ne treba da bude, susreo se sa Vulinom, sliko šta će mu to, sa Vesićem se sliko, mulja sa onim svojim tamo uz Savu, ono što ima, što pravi neke terene. Drugo, na svim ovim turnirima su mu bili sponzori Telekom ili Pošta Srbije, ili tako bilo, i znači on je tu, ajde, nije preterivo, ali je tu ruka ruku mije i lepo se snašao sa ovom novom vlašću. Međutim, pošto je čovjek valjda inteligentan i pametan, on je video ovu nesreću koja nam se sprema, i on je na jedan lep, sasvim umeren način javio se i rekao da nam je neophodno, ako ćemo da preživimo kao narod, da imamo, tako sam ja shvatio, ako ćemo da preživimo uopšte kao nacija i narod, neophodan je uslov da živimo u zdravoj sredini, da imamo zdravu vodu, zdravu hranu, zdrav vazduh, jer ako to nemamo, izumrećemo. I on je po meni ovako uspeo to vrlo izbalansirano da negde pokaže, a da se ne zameri sad ovima koji su na vlasti, pa opet i da direktno ne podrži opoziciju. Mogao je to da uradi i ovaj isto patrijarh. Nije on morao da sada ide da sa demonstrantom, sa Ćutom, da zaustavlja puteve, sigurno ne, ali mogao je da, pošto je rečit, jel tako, mnogo je školi završio, umešan je da nešto kaže, mogao je na neki lep i fin narod način da kaže da mi Srbi treba da smo jedinstveni, da se ne svađamo, Sveti Sava nam je rekao samo sloga Srbina spašava, da ne idemo jedan na drugih, ali da moramo da se borimo za zdravu sredinu. Zašto ta crkva ne reaguje na ove skandalozne izmene o rodne ravnopravnosti, koji su nam nametani sa strane, da lezbijke, pedere, transvestite, ne znam koje, promovišemo u zemlji u kojoj nemamo dovoljno ljudi? Ja moram da kažem, ajde se da budemo malo, da odbranimo, nije baš, slažemo se da postoji dosta neprirodnosti. Prvo, što se tiče Novaka, mislim, ružno je prozivati ga zato što, da se mi ne lažemo, on dovoljno radi, bez obzira na sve, što sad će mnogi da graknu da nije, ali on objektivno dovoljno radi na marketingu ove zemlje, pozitivno marketingu ove zemlje. Pa dobro, nisam ga ja napao, nego sam čak teo i da pohvalim, da je ipak uspeo da izbalansira. Ja, pazi, Beogradom vlada šiptarska mafija koja zida i koja pere pare u gradu. Znači, zašto je bolje da mi, ne znam, neki od tih šiptarskih narkobosova ovde zida po Beogradu i pere pare, nego da uhvati da to zida Novog Đoković, koji je bar pošteno tom svojom igrom, trudom i zalaganjem to se gradio. Znaš, to bi volio da mi neko objasni, znaš. Zašto je bolje da, ne znam, taj Prešednik i njegova ekipa to rade, isto znači kriminalaca, hostelera, koji nikad u životu pošteno ništa nisu radili, nego Novog Đokovića. Ili opozicija i njihova ekipa, u stvari to je ista ekipa kao je predsjednikova, znači, mislim, ja ne vidim zašto se pljuje, i onda kao nije on dovoljno učinio, ma nemoj, vi ste učinili dovoljno, Novak vam nije učinio dosta. Što se tiče patrijarha, ljudi, ajde mi malo da budemo realni. U Grčkoj crkvi, za koju nam pričaju da su oni, ne znam, neki veći ultimativni pravoslavci od nas, oni venčavaju homoseksualce, venčavaju životinje i tako dalje i tako dalje. Toliko o Grcima. O Rusima, koje nam isto tako spočitavaju kako su oni neki veliki pravoslavci, neko ludilo i tako dalje, u toj istoj crkvi mi sad vidimo, znači, da li je zabranjeno ući bez maske, da ne možeš ući ako nisi vakcinisan i tako dalje i tako dalje. To sve, Bogu hvala, u srpskoj crkvi još uvijek ne postoje. Prema tome, kakvi god da su,
naši su, mi drugu crkvu nemamo, možemo mi sad tu izmišljati neke monahe, ne znam, arhimonahe, šta god već, kako se zove, koji se podržavaju ne znam gde, ali znači, mi jednu crkvu imamo, slažem se da postoji mnogo, baš zato ima mnogo, mnogo napada na nju, slažem se da su vladike u većini slučajeva, znači, ne zna se ko je gori od koga, slažem se da imamo dva, tri biskupa, da imamo par nekih ludaka, sve to stoji. Mislim, ali Bože moj, u svakoj firmi to ima. Znači, opet ponavljam, pogledajte šta se radi u Grčkoj crkvi, pogledajte šta se radi u Ruskoj crkvi, pogledajte šta se radi u Turosalinskoj patrijarši, ja kad sve to pogledam, izvini, mi smo super, pazi, pored svih ovih naših, i Milića, i ovih, i onih, i onikija Fajzerovskog, i ne znam, onog Padobranca, i ne znam, onog biskupa Gregora i sve ostalo, mi smo još uvek dobri. Tako da treba tu biti realan, znaš, slažem se ja da treba da budemo još bolji, da treba da budemo najbolji, ali ljudi budimo realni u ovoj situaciji, u ovim vremenima, kada zaista, ja bi se složio da Patrijarh može neko čudo napravi, da mi zaista živimo u toj, da živimo u zlatnim vremenima. Ali znači, u ovim vremenima kada jednostavno pođite, da pođemo od sebe, pogledajte oko sebe, koliko ljudi ide u hramove, koliko ljudi iskreno veruje, koliko ljudi se iskreno pomoli, koliko ljudi iskreno posti, ne samo zato da bi oslabio koje kilo, nego zaista da bi probao da se podigne na neki viši duhovni nivo. Znači, ajde da budemo, zato kažem, Patrijarh Pavle ima jednu divnu izjavu, Srbi su se odrekli Boga, Bog im je uzeo Kosovo, kad se Srbi vrati Bogu, Bog će im vratiti Kosovo. I to je negde istina. Znači, kada pogledamo malo prvo sebe, a onda da mi peglamo po patrijarhu, možemo mi naći njemu mana, svakome se do Boga može naći mana, jedino je Bog bezgrešan, tako da ne znam, zaista ne bi ja baš toliko, jer vidim da toliko napadaju sad i raznorazni ti kvazi patriote i organizacije, ne želim da učestvujem u toj preči u kojoj se napada i crkva i patrijarh i sve ostalo, a da se ne lažemo objektivno, Srpska crkva je, ljudi, budimo realni, znači od kako su ovi crni ološi došli na vlast početkom 20. veka, Srpska crkva je gurnuta u stranu. Znači, imali smo i konkordat, imali smo ubistvo, sam spomenuo, nekoliko trovanja, nekoliko patrijarha, ubijanje, rasturanje crkve, znači, pa čekajte, budimo realni, ne možete očekivati da će crkva da završi ono što država ne može da uradi 100 godina. Danas sam čitao Alo i da nam je predsjednik bio u niškom kraju, da je u školi igrao sa decom šah, da je pokazao kako igra fudbal i da je obećao lokalni put između dva sela da će da bude, da ga u Nišu dočekao najveći baner koji je ikada postavljen na hotelu Ambasador i ne znam, ali mene to neodoljivo podsjeća na mladost moju, moram da ti kažem, vraća mi se onako uspomena na mladost kad je neki drugi isto tako posjećivao gradove i kada su se zbog toga asfaltirali putevi i krečile zgrade. Tako mi to izgleda, ali možda pa mi čak to, Bože me prosti, i simpatično, eto, da se čovjek seti svoje mladosti, izgleda da nam se vraća ponovo neki ciklus istorijski i da ponovo imamo tako nekog vođu kao što smo i ga nekad imali, i ona je u svoje vreme u drvenom koritu se sanko i za braće i sestre peko svinjsku glavu, i ovaj, jel tako, sad imamo i njegove doživljaje kad je u svom selu u Bosni imao svog prijatelja i šta je dešavalo. Vrlo je zanimljivo kako se posle tolikih godina ponovo javi istorija. Ima ih i onih ljudi koji tvrde da se istorija postoji u nekim ciklusima. Izgleda da se to nama desilo. Znaš, meni to sve kad gledam, naročito evo danas ovu posetu tom niškom kraju, i kad vidim tako nešto, čini mi se ono, kako se to kaže, već viđeno, već smo to imali. Ne znam, je li imaš ti taj utisak ili ne, kao ja? Ja bi morao da se ne složim, evo zašto.
Prvo, da, sad ćemo da napravimo paralelno. Prvo, taj koga spominješ, koji je znači jedan od omiljenih srpskih lidera, vladaoca, on je čovek bio osmljenik, on je ratovao. Pa dobro, mnogo zbiljnije, ali imaju neke priče. Ajmo redom, ajmo redom. Taj čovek je znači prvo ratovao. Ovaj to, ovaj Barota Nijomis. Drugo, ovaj bio specijalista za žive jezike. Što će reći da je imao srce da upada u srpske rove, da hvata Srbe, da se znaš, nije to tako lako. Pogotovo u ono vreme bilo. Ajmo dalje. Govori nekoliko jezika, imao je sasvim fine manire, gospodske, imao je stila, oblačio se, nije mu trebalo da ide za njim dve, tri ove gospođe da ga oblače, da mu meni u pelene i ostalo. Bio je švaler, ovaj to nije, ovaj buljaš. Ove, nikad Tito nije bio patetičan, pazi, ono plakanje, to glumljenje, mislim, ono je čovjek koji je zapalio kohibu usred bele kuće, zoveš ispredicu da Nixona, a ovo je samo što nije plakao na onoj kokrisi tamo. Vidi, tako da porediti Tita koji je mrtav vladan sebe proglasio za maršala, a ovome vojskom vladaju neki kaplari i kursisti posle 15 dana, znaš, mislim da je to stvarno neumesno. To je potpuno se slažem tu s tobom, potpuno, i tu ima mnogo tih primjera koja je tu drastična razlika, ali ja kažem da je isto, ta propaganda mi je isto. Ne da nema sličnosti, ovo je sve što onaj nije bio, to je ovaj, znaš. Tako da, znaš, možeš ti da zamisliš Tita koji sedi i plače na nekoj stolici, pa je ono, on baje ih postrojava tamo, jevi ga, zato što je u nekim organizacijama na visokom nivou, ovim nisu im do kolena, znaš. Ali evo samo da ti kažem jedan ajde primer koji možda ljudi ne znaju, nije se eksploatisao. U svoje vreme je bio neki kriminalac, u ono vreme Titovo, nije kriminalac, nego je bio direktor INE, pa je maznuo lovu i pobegao u Nemačku. I ja mislim da mu je prezime bilo Vračarić. I kasnije je slučajno ubijen od UDBA negde u Nemačkoj. I sada ja sam bio s nekim ljudima, pa jedan kaže, si tu ti čuo za Vračarića, a ovaj jedan kaže, Vračarić? Pa kaže, njega je Tito pomenuo, kaže, u govoru. Njega je, kaže, Tito pomenuo u govoru. Znači, ovaj je tako retko pominjao bilo kakve imena, bilo kakve likove, bilo ko, da je nekog napao ili, ne znam, kritikovo, da je ostalo zapamćeno, da to je, pazi sad, velika stvar, njega je Tito pomenuo u govoru. Ovaj proziva na YouTube-u neko ko je radio, ovaj proziva one koje šalje one, kako bi rekao, komentare. On je pominjao hiljade ovih i Ćutu i Đilasa i ne znam koga. Onaj čovek nikog pominjao nije. Pazi, nikad nije, nisi ga vidio, ako se sećaš da ima povišen ton na nekog da viče. Ne, ovaj kad ga gledaš imaš utisak da on je stalno u nekoj frci, da stalno ima neki problem, da stalno čeka da se ne nekog izdere. Tako da kažem ti s te strane, ne da se slažem, nego si 300% u pravu. Ali ono što je slično, to je da ovi pokušavaju sada da od ovog naprave kako god mogu onog što on ne može da bude. Da bude neki, ne znam, neka ličnost, da prave kult od njega. Ali praviti kult od ničega je jako teško. Ovima je, što ti kažeš, bilo lakše da naprave kult, ipak je on kao neki gerilac bio za vreme rata, ipak je što je najgore pobedio, kako god je pobedio, ali je pobedio, pa je opet iz te nepismene zemlje i totalno nešto podigao, napravio nešto. Ovaj nije uradio ništa. Ovaj ništa nema, i onda ovi iz Alo, Kurira ili ne znam Informera imaju mnogo teži da naprave pitu, jel tako, od nečeg čega ne možeš da je napraviš. I ali žalosno je kad vidiš kako oni dovlače taj narod, kako mu prave te slike i kako on ide sad decom, slikaju ga. To su neki fazoni od ranije, ali ne mogu da se primene na njega.